Marija, ajmo doručak, srećo! Doručak, večera, šta god da je ovo spremno. Doručak. Neću tebe da vidim više, one sve tvoje magije i sve ono što... Marija, nemoj da mi kaže da kad pogledam bit će složena. Marija, molim te! Marija, pusti to sad, dođi da vidiš ove trikove, molim te ti! Marija, doveo sam ti ovog čoveka, jer znam mnogi trikove. Izaberi neku kartu da ti pokažem ja jedan trik. Pokaži tamo. Pokaži kameri i meni ime. Neću da gledam, ne treba mi mnogo vremena. Četvorka karo! Koja je kar? Četvorka karo! Dobro. Sem prstima. Da. Četiri karo. Dami, gospodo! Ne treba ništa da kažeš što je magija. Gotovo je, ja mogu da idem. Okej, spremni smo. Tu je ovaj čovjek koji će sada nam pokaže magične trikove. Ja sam Mariji pokazao ovaj trik. A opet radim trikove. Šta ti hoćeš da radiš drugo sem trikove? Sklekove, izvoli. Ajde, nemaš, radim sklekove. Ne bi ovako javno da te povežujem u sklekovima bez veze. Ko, oni znaju da ja kidem sklekove. Pa ali ne znaju kako ja kidem sklekove. Imam danas jedan specijalan trik za vas dvoje. Ko bi malo mene više da gledaš, mnogo gledaš ti nju, znači u mene gledaj, ona je tu supervizor Milka Canić. Tebe sam gledao dva videa, sad gledam malo nju. Gde si ga gledala, u mene gledaj samo, Marija. Znači u mene sam gledao, ja sam ovde, ja vidim tamo sam. Ja čak i kad sam okrenut tamo, ja vidim da ti njega gledaš. Ima da mu nabijem ovu jabuku u oko, znači bude li te gledao. Šta je? Nije nešto super trik sad, a? Ne. Ne čujem vas! Jesmo, kapetane! Krećemo! Marije, izaberi jednu kartu, evo, bilo koju vidiš. Žmuri, reci da ne vidiš. Dobro, djeca. I uzmi ovaj, potpiši da to vidi lepo kamera, da vidi Đota, da vidim ja, da vidi svi. Ovakav potpis, fenomenalno, vidi kamera, sve tri kamere. Da se osuši. Znači, evo, da se osuši, to je to. Dobro, ja ću malo sad da se udaljem, da bi mogli bolje da me vidite. I sad ovako. Uzet ćemo je i savit ćemo je ovako na ovaj, kako se zove, četiri dela. Dobro. Dobro. I ti je zagrizi samo. Izvuci ti jednu kartu. Okej. Dobro, zapamti je. Pokaži, potpiši je u stvari, mogu ja da vidim, pošto nije takav trik. Da, ovaj, ne moram da vidim. Smeš da vidiš? Da, da, potpiši je slobodno. Evo ti moj autogram. Od uvek sam ovo želeo da imam. Od uvek sam hteo da ti ga dam. Tebi! Autogram! Autogram, na to sam i mislio. Pa tebi daj autogram. Meni razumeš kao pošto što je ovo. Da, dobro. Okej, stavit ćemo i ovaj tvoj i ovaj zagrizi kartu, na to sam mislio. Ovo sam i gura ruča rekao. Aj, sam zagrizi, normalno, okej? Dobro. I sad. Znači, kod tebe se nalazi karta sa tvojim potpisom, kod tebe se, Marija, nalazi karta sa tvojim potpisom. Dobro. Uhvatite se polako za ruke kako bi se stvorila konekcija neka između vas. Polako se približavajte jednom drugom. I u jednom trenutku samo dodirnite ove karte. Top! Magija se desila. O, ne želaš. Pogledaj koja karta se nalazi kod tebe. Gledaj. A koja karta se nalazi kod tebe sada? Kod tebe se naravno nalazi onda njegova karta. To je njegova potpisana karta, da! Pokaži ovde, ne, ja ne mogu da verujem, gledaj ovo. Pa došla sam i sve vreme sam je lako zagrizla, baš jako. Slabo grizeš, Marija! Kako si dozvolila da nas izmanipuliše ovako? Šta si ti radio? On je jedan Nitkov! Manipulator! Jel tako? Ne, više neću da snimam ništa sa tobom, tako? On je najbolji dečko na svetu! Stanimirović, dolje crta N na Instagramu, svi zapratite ovog dobrog čoveka! Ne, prodajem se više tako lako, dobro, šalim se, prodajem se i dalje. Sam veoma uzbuđen! Čiko, pokažite mi još neki trik! Sviđa se kao dete zbog ovog stola ili niskih stolica, znaš pa, sviđa se kao u školskoj klupi nekada. Mislim, ti si još uvek, ono... Ha. Smešno. Što sam stavio tu kartu? Ovo je jedna specijalna karta. Ovdje će se vidjeti ovdje, ovdje će sigurno da se vidi. Smemo mi da vidimo kartu? Ne, to je specijalna karta koja je moje predviđanje na neki način. Plaši me malo, da i mene. Reci stop, ne, da mi imaju prednost, izvini. Ja ću joj kažem onda stop. Onda sam dobro počeo. Dobro ti krenuo, dobro. Reci stop negdje gdje želiš. Tak. Dobro. Pogledaj svoju kartu i pokaži kameri, meni nemoj da pokažeš. Đota, isto princip, kažeš stop, pogledaš kartu, pokažeš kameri, pokažeš Marije, ne pokažeš meni, naravno. Okej? Dobro.
pokazao si i sad. Do sad sam uglavnom ja vraćao karte u špil, sad pravimo neku malo variaciju ovog puta. Znači ja ću ovako da listam karte, vas dvoje samo vratite u špil kad budete hteli. Ok, ti? Znači, vaše karte su izgubljene negde u sredini špila i ja ne znam gde su. Tako da, ti imaš marker, opet će nam poslužiti nekako. Po prvi put, rećite mi koje su bile vaše karte. Devet pik. Devet pik? Dama srce. Devet pik i dama srce. Da li je to bila tvoja karta? Rekao sam ti da je 9 pik. Tako je, potpiši se na nju. Uplašio sam već. E sad, potpisi ih od moje karte, morat ću imati špilove. Koja je bila tvoja karta? Dama srce. Dama srce? Da. Ma daj, beši bre! Prate, Marija, potpiši se na damu srce, molim te. Samo preko celog špila slobodno. Prate. Ne mogu da verujem, znaš ono, ne mogu da verujem. Gledaj pažljivo u svoju kartu. Dakle, ovdje smo imali jednu kartu predviđanja od početka. Dobro. Dobro. I sad vam ima da li dajem izbor. Da li želiš da se ovdje stvori Marina karta ili tvoja karta? Ako kažeš nešto pogrešno, sve može da pođe po zlu. Marina. Marina. Da, pošto ti je Marina prva, ja je vidim. Da. A pošto je Marina prva, ti vidiš, dobro, okej. Okay. Onda, ako je tako očigledno, uzet ćemo ovu Marinu kartu. I prebacit ćemo je ovdje. Reci mi koliko je realno da se tvoja karta stvorila tu. Odara. Dobro, znači ovdje kod mene se nalazi Đotina karta, ovdje je sve vrijeme jedna karta. Čekaj, sam potpisao moja. I to ni manje ni više nego tvoja karta sa potpisom. Okreni da vidim devetku? Da. Ma nemoj da me zezaš, bro! Ispružite svako po jednu ruku. Evo, stavit ću ti ove dve karte u ruku, ti preklopi njegovu ruku. Dobro. S obzirom na to da ste vas dvoje dosta povezani, jel tako? Trebalo bi. Ovaj trik će to da pokaže, sad ćemo da vidimo, ovo je test. Ako ste vas dvoje dovoljno povezani, znači da i ove dve karte mogu da postanu povezane. Odnosno da se stvore, da se pretvore u jednu spojanu bolju. Čekaj, moramo dve karte! Kako je moguće? Halo! Ne može! Ne možeš ti odlepiš. Ne može da se odlepi. Mislim, jedno možda pocepaš kao kartu na pola, ali ne možeš da je odlepiš. Možemo da pocepamo. Pa vidi, ne možeš, možeš ovako vidi. Ako prođeš samo rukom, onda mogu ponovo da... Mo ne! Aaaa! Ne! Ne! Znači, ne gledaj, gledaj. Mogu da postanu dve karte, ali point je da bude jedna karta jer vas dvoje ste spojeni, jel tako? Tako Lok. Da ovaj to će biti jedna karta. Meni je... Dobro, to znači da ste povezani, ajde, to je dobar znak, je li tako? Ja se plašim tebe malo iskreno, znači ovo mi je... Ne mogu da odlepim, ne može da se odlepi, ne znam kako da objasnim ljudima ovo... Ne. Znači ovo samo uživo mora da se vidi. E pa tako, zato što je ova karta spojena za uvek i neće se nikad razdvojiti, dok je karta spojena, bit ćete i vas dvoje zajedno. Raspada se karta, ono, cepa se na pola, znaš ono. Padaju dve karte. Ne, pada jedna karta, nema razlike. Znači, samo to bitno da... Ajde, nebitno što je samo karta, meni to nije impresivno. Meni je impresivno kako je spojio dve karte. Znaš kako kažu, magija. To je magija, bebo. Za kraj, nešto specijalno. Pa zavisi kad on kaže da je specijalno, koliko je specijalno. Znaš, kad moro spajanje karate, ono ljubljenje nije ništa. A uživa on u tome, gad jedan. Znaš, da gleda kako se pipkamo kartama. Njega više to loži nego u poljupci, razumeš? To mi je fetiš, mislim, provalio si me. Da, on tako, da, devojkama karti koji izvoli mala. Kao i grizi kartu. Ajde, možda da ohvatiš ovo? Jel ovako i tebe neodlučno birala 3 godine, ja? Da. Okej. Dobra. I sad. Evo ja opet neću da gledam kao i uvek, pokaži kameri. Dovim ja. Dobro, okej, daj mi karte. Stavit ćemo u sredinu špila. I sad ispruži obe ruke, molim te. Dobro. Stavit ću ti kartu u ruku, preklopi moju ruku. Jesi ljubomoran? Ovo je samo zbog trika, nemoj da se brineš. Da. Nešto si mi mnogo ti stegao tu ruku, da je ako je samo zbog trika. Da, nije njoj trika, hladno, ne moraš da gledaš ruke. Ali baš su je hladne ruke. Jesu ti hladne ruke? Ajmo svi da se gremo. Timski rad, uve! Uve! Ovo su ti nešto zove ruke, ili tebi ili njoj? Ajde, ovo je moj trik, nije tvoj trik. Dobro, okay. Izvini šefe, tvoja ajmo. Je! Ej, uradi ga kako treba, znaš. Da li osjećaš kartu u svojim rukama? Znači nisam pogrešio. Koja je bila tvoja karta? Sedam karta. Da li bi bilo dobro da sve karte iz tvojih ruku nestanu osim sedmice karo? Dobro. Bilo bi dobro, ali... Jel vidiš karte? Da. Ajmo ovako. Sve, moguće. Što su postale odjednom... providne, ali znaš u trenutku sam video, sve su providne, gledaj, sve. Osim tvoje karte. Ali ne, lik je najjači, znaš ono onaj njegov... Ne, ona njegova faca
uživanja. Gledaj koliko uživa ono je reakcija. Ja neću više. Ne, oni tako ovako da vas zadam. Već treći klip koji snimamo, ja ne... Ne mogu. Ne, ja ne mogu da verujem. Daj mi ruke, da probam ja. Daj mi Marija ruku. Daj, stavi ruke. Ja ću, čekaj, drži ti na tvojim rukama, pa ću ja. A niste rekli one čarobne reči, znaš ona. Čuti tim čarobnim rečima, pusti me da pokušavam. Sad ja, sad ti, sad ja. Da. Čvrsto me drži. Može. Pa Nikola, bre, što nisi Marija? Ali bile su obične karte, Marija, vidi šta sam ja napravio tebi, vidi ovo. Kako si to uradio, čoveče? Pa Đoto, ti si bolji mađioničar od mene. Vidiš? Ajde u kuhinju i spremi nam nešto da jedemo. Ali ti si mađioničar, napravi nam pizzu ovde, brzo. Ali ona je žensko. Ali ona sam rekao, ja sam mađioničar, ali ona je žensko. Ona je žensko. A ako još uvijek niste deo ekipe? Razvalite to subscribe dugme. I naravno, bacite pogled na ovog gospodina, zapratite ga na Instagramu i pogledajte klip koji će se naći dole u pinovanom komentaru i u deskripciji, jer čovek kida kako radi ove trikove. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, a do tad budite dobri. I napravno zredite. Pozdrav!